Čekaj baš. Da, ja, dobro te, brate. Šta ti kaže? Brate, brate. Bari buki. Bari buki. Evo, natovarili smo malo nešto. Ajde. Mamo za... Za Božić. Evo, ovdje Dunav. Ajde, nek da, Bog, sve najbolje. Da mi živi i zdravi, da čekamo još dugo. Badni dan i tako dalje, da budemo svi živi i zdravi. Iz tvoje uši, iz Božja usta. Da. Beba pestuje. Ej, ona gleda. Šta ovaj drži sad? Gledaj ovo što. Šta on sad drži tu? Da, osjetila je nešto. Znači, to je taj Dunav. I tamo smo bili ono šiblje, a? Pa dobro. Evo je malo ovaj brek. Brek ovo skroz gore. To, to ti. To će da bude na YouTube. Da. Kako ide Nebojša i Dragan.